Sva biračka mesta su otvorena na vreme, u 7 časova. Izlaznost do ovog vremena je negde 59%. Zadovoljni smo odzivom birača. Nije bilo nikakvih stranih posmatrača. Domaći su tu. Nije bilo nikakvih nepravilnosti i primedbi. Mi očekujemo još pop i eto to je to. Nadamo se da ćemo zatvoriti na vreme i da će biti sve i dalje u proteklom periodu do kraja izbora, znači sve u redu. Biračka mesta u opštini Stara Pazova su zatvorena u 20 časova. Izlaznost u svim mestima naše opštine je slična kao i na prethodnim izborima u aprilu mesecu 2022. godine. Nepravilnosti nije bilo, a sad sledi posao oko prebrojavanja glasova.